Na Pirotske jevreje podsjećaju nas mnoga mesta i građevine u gradu. Zbog čega je značajna upravo e, ova kuća za jevrijsku zajednicu u Pirotu? Ova kuća je vrlo značajna jer je svaki rabin koji je došao, on je stanovao u toj kući. Ispred ove kuće gde su zgrade, tu je bilo dvorište i sinagoga i sve ustanove, škola, midraž, Nedaleko od ovog mesta i danas je zgrada nekadašnjeg hotela koju je izgradio Aron Raben 1883. godine. Preko puta nje Česma, čiju je izgradnju finansirao jevrein Papo, čuveni trgovac iz Istambula koji je u velikim količinama otkupljivao pirotski kačkavalj. Ove podatke u svojoj knjizi o pirotskim jevrejima navodi učiteljica u penziji Snežana Branković. Njena publikacija još jedan je dokument sećanja na nekadašnje sugrađane. Koji su tu živeli nekoliko vekova za vreme Turaka i posle Turaka i koji su e, razvijali trgovinu ovaj, i druge kako su najlazile novine, oni su se uključivali u sve te nove aktivnosti. Čak su među prvima formirali e, Industrijsko električarsko društvo 1905. godine. I poistovećivali su se sa Srbima, pa su počeli da stavljaju ovaj, na kraju prezime na ić. Ova knjiga je ishod i namere i potrebe da se na jednom mestu sačuvaju sećanja o životu i stradanju pirodskih jevreja, navodi istoričar Vladica Tošić u recenziji pod nazivom Dobre komšije. O životu u slozi svedoče i kazivanja starijih piroćanaca koje beleži Brankovićeva. Među pirodskim jevrejima bilo je uspešnih trgovaca, zanatlija, učitelja. Deo knjige posvećen je i dokumentarnom filmu Emilije Lilić, priča o Višnji. Za istraživanje ove teme Brankovićeva se zainteresovala, kaže, 1990. godine posle promocije knjige Ženi Lebli. Tokom tri decenije istraživanja saznala je mnogo novih informacija. Recimo, oni su 30 godina jevri imali svoje zabavište pre državne ovaj, škole, državnog zabavišta. Ovde u Pirotu? Ovde u Pirotu. I to je samo mali deo slike života jevrejske zajednice u Pirotu koju je sačuvala u svojoj knjizi. Ovo je najnovije izdanje istorijskog arhiva u Pirotu.